Večeras će u Kulturnom centru Novog Sada biti odigrana predstava Lari Thompson, tragedija jedne mladosti po drami Dušana Kovačevića. Ovim igranjem dramska sekcija Filozofskog fakulteta podržava studentkinje koje su pokrenule žensku inicijativu, te će ulaznice na predstavu biti donacija u vidu higijenskih uložaka. Naša Ena Popov je na licu mesta i zna više informacija. Ena, dobro jutro, reci nam više informacija kada je ova predstava u pitanju. Tako je, drage kolege. Razgovarat ću sa mojom sagovornicom ovde u Kulturnom centru, Jelenom Mirić, koja će nam reći sve o ovoj predstavi koja će se odigrati danas, kao što ste rekli, 18 časova u Kulturnom centru. Dobro jutro, Jelena. Dobro jutro. Hajde ovako da krenemo prvo od ideje. Kako je nastala ideja za odigravanje ove predstave večeras? Pa ideja je usledila nakon toga što je naša ženska inicijativa realizovala ženski projekat na našem filozofskom fakultetu, odnosno uvela besplatne higijenske uloške. Kako bi naš projekat ostao održiv, mi smo na ovaj način želeli da pružimo podršku samoj ideji. Zašto je važno da se podrži ovo danas i odakle uopšte ideja uopšte ženske inicijative za prikupljanjem higijenskih uloška? Pa mi smo želeli da počnemo, da pričamo o tome, da rušimo tabue s obzirom da je Kulturni centar jedan od samih koji podržao našu inicijativu. Želeli smo da se ovome priča, želeli smo da ljudi dolaze na lepe događaje i da uz to i doniraju jedne onako specifične, ali opet jako korisne i važne stvari. To je, pretpostavljam da su rađena neka istraživanja, veoma važno za naše mlade devojke, tinejdžerke, pretpostavljam prvenstveno. Pa naša ideja je i započela od same ankete koju smo sproveli na našem filozofskom fakultetu, kada smo u roku od 7 dana dobile uzorak od 1500 ispitanica. Shvatili smo da je ovo tema o kojoj treba da se priča i gde treba zaista da radimo, kako bi unapredili ne samo naš obrazovni sistem, nego i čitavo naše društvo. Predstava koja će se odigrati večeras je i predstava koja bi trebalo publiku da navede na neka razmišljanja, ali tako? Upravo tako, večeras nas očekuje predstava Lari Thompson, tragedija jedne mladosti, tako da sve nekako u skladu sa našim društvom i našim nekako vremenom u kojem se nalazimo, a sama predstava, odnosno samu predstavu će realizovati dramska sekcija Filozofskog fakulteta koja je takođe pružila podršku našem projektu. Ova predstava i sam projekat vaš je podržan od strane koga? Znam da imate neke brojne prijatelje. Jeste, upravo tako. Znači, ovom prilikom Kulturni centar grada Novog Sada, dramska sekcija Filozofskog fakulteta, na čijem je na čelu Nina Stokić. Pored toga, inicijalno naš projekat je podržao, odnosno kroz program Šta nam teško, koje sprovodi pokret Gorana Vojvodine. Osim toga, Udruženje građana Sloboda nema cenu, kao i sam Filozofski fakultet i OpenS kao omladinska predstavnica Evrope za 2019. godinu. Pričali smo sada o ovom događaju koji nas očekuje večeras. Da li imate neke događaje u skorijoj budućnosti da nam najavite, pa da dođemo i to da snimimo? Mi se nadamo da će biti. Nekako i ovo nam je veliki vetar u leđa s obzirom da su nam kapaciteti već popunjeni za večerašnju predstavu, odnosno po samim najavama nije bilo rezervacije samih ulaznica, ali po samom odzivu, po društvenim mrežama i po svim kanalima gde smo širili samu priču, mislimo da će odziv biti jako dobar. Ono što bi trebalo napomenuti su epidemiološke mere. Šta je potrebno, da li možda dokaz o vakcinaciji ili neki test ili samo maske? Šta ste odlučili da to bude danas? Za večeras je potrebno samo da naši gledaoci, odnosno naša publika, nosi maske. Kada ispunimo sve kapacitete, nažalost, neće biti prostora za ostale učesnike. Dobro, hvala mnogo na razgovoru i evo samo da još jednom rezimiramo. Večeras, 18 časova, donacija je, odnosno ulaznica se ne kupuje, već se doniraju higijenski ulošci. I jel treba još nešto da dodamo? Da dođete i da se zabavimo. Hvala mnogo na razgovoru. Drage kolege, čuli ste, pa zašto da? Evo, kažu da su skoro kapaciteti popunjeni, ali ako se mi dogovorimo, možda nađu neka tri mesta. Biće nam zadovoljstvo. Hvala ti, Ena.